uzimajući obzir da je u pitanju državni praznik te samim tim i neradan dan, grad je želeo da pruži mogućnost svima onima koji taj dan neće raditi da adekvatno provedu svoje slobodno vreme u sport i rekreaciju, naravno kod nas na gradskom bazenu. Takođe i svi oni koji će taj dan eventualno provesti radno imaju prilike za malo predaha od poslovnih obaveza. Verujem da će ova vest posebno obradovati naše najmlađe sugrađane koji su negde i naši najverniji posetioci i koji vrlo rado svoje vreme provode na gradskom bazenu. Ono što je bitno da napomenem jeste da će bazen shodno situaciji, odnosno shodno tome da je državni praznik u pitanju, raditi u nešto izmenjenim terminima, tako da ostaje jutarnji termin od 7 do 9, popodnevni termin od 14 do 18 časova i neće biti noćnog kupanja.